Stigli su vreli letnji dani, kao i vrele letnje noći, koje definitivno utiču na sve, kako na mlađu, tako i na stariju populaciju. Mi smo tim povodom izašli na šetalište našeg grada, kako bismo popričali sa penzionerima o tome kako oni provode ove vrele letnje dane, ali i šta planiraju da rade ovoga leta. Vrele letnje dane očajno, očajno. Znači, ja sam srčani bolesnik i očajno. Ali mislim u celini neko mučno vreme, temperature su naglo visoke i vidim svi beže u hladovinu, po sela. Na radno mesto radimo, malo se osvežavamo, sklanjamo se u hladovinu i tako, moramo. Recite mi, jel su naporne ove vrućine za sve? Jesu, jesu. Naporne su i prevelike vrućine. Loše, pošto sam srčani bolesnik, do podne radim pa prespavam malo. Neki od naših sugrađana su spas od visokih temperatura našli u prirodi, gde, kako kažu, malo rade, a malo odmaraju. Dobro, za sada je dobro. Ja sam se privikao, imam, ja sam malo dete sa sela, pa i po suncu i po kišu, dobro. Meni kad je vruće, ja pobegnem u planinu. Aktivni sam pčelar, gore su mi u krivufaju, prema krivufaju pčele, odem tamo, nešto uradim. Sedim u hladovinu dok padne mrak i onda dođem kući. Lekari savjetuju svim građanima oprez, da svoje obaveze usklade sa temperaturama, da nose šešir, naočare i flašicu vode kako ne bi dolazilo do neželjenih posljedica usled prekomernog izlaganja suncu.